U selu Veliki Suvodol počeli su radovi na zameni vodovodne mreže. Javno preduzeće Vodovod i kanalizacija menja glavni vod u dužini od 850 metara i priključna u dužini od 600 metara. Po završetku posla slede asfalterski radovi na posebno zadovoljstvo meštana Velikog Suvodola. Zamena vodovodne mreže nam dosta znači zbog starosti vodovodne mreže koja je učestvalo pucala u prethodnom periodu, tako da je grad Pirot odlučio pre samog asfaltiranja da prvo uredi vodovodnu mrežu, da ne bi posle došlo do narušavanje novog asfalta, tako da polovina vodovodne mreže će se sad zameniti na ovoj deonici puta, a polovina bi u narednom periodu. Ja se nadam da će to biti naredne godine, ali u zavisnosti od sredstava kako grad Pirot ima sredstva da uloži u naše selo. Našem selu nedostaje kao i svim drugim selima, znači infrastruktura sela se nije menjala, ja mislim, značajno negde oko 30-40 godina, tako da nedostaju nam dosta stvari, ali to negde ima želja više, negde ima potreba, tako da vam kažem, najbitnija stvar je infrastruktura, putevi, vodovodne mreže. Kanalizaciona mreža bi isto odgovarala, mada za to moramo da ipak pričekamo, jer ovaj deo ovde kod nas je malo nezgodan za izradu kanalizacione mreže. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić je tokom obilaska radova rekao da je reč o značajnoj investiciji od posebne važnosti za meštane ovog sela. Ja mislim da je ovaj posao za ovu godinu, za Veliki Suvodol, značajan. Finansijski je negde oko 16 miliona ukupno i asfaltiranje i promjena vodovodne mreže. Ove godine ćemo uložiti preko 200 miliona dinara u asfaltiranje u selima i u gradu i moramo da dođemo, kao što smo više puta rekli, asfaltom do svake kuće, ali ono što mi radimo je da pre nego što asfaltiramo, promenimo vodovodnu mrežu, uradimo kanalizaciju tamo gde je neophodno i gde je potrebno. I naravno, bit će puno građevinskih radova ove godine, družit ćemo se. Ja se nadam da će početkom aprila početi i uvođenje kanalizacione mreže u selu Berilovac, a da ćemo i tamo raditi na asfaltiranju. Dakle, svuda gde nedostaje infrastruktura uradit ćemo, ali kao što vidite ovde, infrastruktura postoji, ali je stara preko 50 godina i ona jednostavno došla na red da se obnovlja. Izvođač radova je javno preduzeće Vodovod i kanalizacija. Veliki Suvodol je u sistemu ovog javnog preduzeća, ali je neophodno obezbediti mu adekvatnu infrastrukturu, kaže direktor vodovoda Zoran Nikolić. Dužina mreže koju sada trenutno radimo, to je zamena vodovodne mreže, glavne mreže 850 metara, a negde oko 600 metara su priključni vodovi, znači 1450 metara će ukupno biti zamenjeno vodovodne mreže u ovom delu sela. Vrednost čitavog ovog projekta je negde oko 10 miliona dinara, a očekujemo za 10 do 12 dana da te radove privedemo kraju, naravno zavisi od vremenskih prilika, ali to su neke ovako orijentacioni rokovi koje ima. Naravno, osim ove ekipe koje sada ovde vidite, jedno od 200 metara, imamo još 5-6 radnika gore koji rade neke druge poslove, znači dve ekipe su nam ovde na terenu i trudimo se da što pre završimo posao. Veliki Suvodol danas nastanjuje 280 ljudi. Ono što raduje da u selu radi osnovna škola koju pohađa 7 đaka od 1. do 4. razreda i jedan predškolac. Stariji đaci u školu idu u susedni Mali Suvodol.